Marija Rangelovski dolazi iz Kumanova, iz Makedonije, ima 23 godine, Jelena Karleuša mu je mentor, jedina, Toše Proevski, prva pesma. Uplašio sam. Dve koleginice ovde. Pak me pokriva, mirisatna nebolja, noć van sum ti taka sam. Uplašio sam. Ulici na kisnati, prozorci rasplakani, kade li si, bar da znam. Dobro, nema veze, nema veze, čekaj, čekaj. Od nebo nek se spuštat, ali je lep, lep. I gromovina duša, samo da ti slušnam glas. Priznavam pred svetom, kego mi nabekod, da te najdam radi nas. Velika publika! Ne možam od tebe da ozdravam, Valpre, sa te ljubov dur sužim, na tebe ja potrošim. Nizam! Svetot moj, minus tebe ponego, ona što je ostane, malko je. Jo! Ajde gore, sile! Malko je. Ja! Dobro, trema je to, nije lako. Vi ste u drugarici, jel? Koleginica sa posla. A gde radite, jel zove? Opština Kumanova. Ozbiljno? Šta izdajete, dozvole ili šta? Ne, nismo kulturni saradnici. A za kulturu? Lepo. A vi ste od prijatelja čerke, jel da? A, drugarica više onako, da. Kako ste vi kao pesma? Kremat, Rino Medler. Bravo! Evo, kad radite u kulturi da malo i budete najavljivač ovde malo kod nas. Malo ste se i vi uplašili, čini mi se. Ti prosto zadrhti, kad te ugledam u dah mi se pretvori glas. Ti sve ti oprostim, što i ne treba jer čuvam još nešto za nas. Mjesec je mlad, zvijezde su previsoko, miriše grad na dugo, na široko. O, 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 o. Ostalo je još malo kremena u ovom mom starom upaljaču. Nedostaješ mi još više medena nego go vatreno bordom navijaču. Evo ga jedan, da, za sada Đorđe David daje podršku za početak, a on ode kod mentorke. Ako ne peva za žiri... Idi peva, idi peva, idi peva! Obožava je ono. Evo sad prilika. Ostalo je još malo kremena u ovom mom starom upaljaču. Nedostaješ mi još više medena nekoliko vatreno bordom navijaču. Jel imamo treći? Imamo treći! Česini! Gospodin Bosanac te je poslao u Varaž. Pa evo sada već i Ana. Baraž. To se zove podrška. What the f**k was this? Pa to ti je to. Ma ne pričam tebe. Ona tebe. Dala njemu, on dao njoj. To je to. Jedan i jedan su dva. Ste vi normalni? Izvini, moma. Morite se. Pa ljudi, pa li ste vi... Pa li znate kako... Pa Bosanac čuje. Pa što se glasa? Pa ajde, čuo je. Ja sam... Ajde ja sad života ti. Evo zašto. Ajde. Ja sam glasao... Divna boja iz, glasa. Čuti. Iz protesta, zato što ovde sjede ljudi poput Viki, poput Đorđa, poput Tane Bekute, poput, evo, ajde. Ja ću sebe sad... Ponekad. Ovaj, koji ne čuju. Ja se izvinjavam njima, ali koji ne čuju. Koji ne čuju? Kako oni daju glas? Čuju. Oni traže oni razlog, glas. Oni traže razlog da daju glas. Između ostalog, to je razlog, jedan je od tih, Popoviću, da ti je matica tiha, da bi on strašan pevač, da je on pevao slučajno falš, ali je matrica tiha i ne čuje se i tako dalje. Ja povlačim moj glas. Ja povlačim moj glas, jer nije, ne bi bilo fair. Ali sve drugo je bilo dobro. Ali ide on dalje to u barač. To neće moći tako. Pa evo. Pa šta
ako sad i ja krenem da povlačim svoj glas. Evo, evo, ostao moj glas, si, ali, nisi dao ali vi ne čujete i nije, nije fair, fair da se, nije fair da ja se da daje nešto u odnosu na pojedine kandidate koji, dečko, ima energiju, zna da zaigra. A što si dodao samo glas? Čekaj, zna da zaigra, zna da pravi kao show, ali, sine moj, ne smiješ otvijati van intonacije. No. To je nije početak to i kraj. To je početak i to kraj je svega. E, prema početak tome, nema, ček, nema opravdanja da je tiha matrica. Ima. Nema, to je glavno. Izvinite. Kako će da peva izvini, kad ne čuje matricu? Izvini, Viki, ti je ne čuješ, jer si gluva, ja, ja ne čujem. Ja nisam gluva, ja i te kako čujem i ne, ne treba čujem da se vređa. Šta vi pričate, ljudi? Matrica je sasvim tako bila je korektna. Nije tako bila je korektna. Ma dajte, matrica pusti to. Ne čuje se matrica, ma da je dečko bio u falšu. Šta ima ovdje od matrice? Ima bubanj jedan i jedna klavijatura. Mora da čuje intonaciju, brate. Koliko god da je digneš, ne čuješ. Mora da čuje intonaciju, intonaciju. Bre, nemoj, joj, šta pričate. Jel da ti glas na ovako pevanje, no, to je stvarno, evo ja ali sebe... Ali čekaj, ono, čemu vi pričate? Pa ovaj je bolji od prethodnog kandidata. Ma de bolji, bre? Pa šta bolju, ti, pa pa bolji, pa dobro, prethodni kandidat je direktno ispao, šta? Pa šta, pa ja ti ništa ni ne kažem. Pa dobro. Ja samo argumentujem zašto sam dala ali glas. Bosanac, ali samo da vam kažem nešto. Nemojte da dajete glas... evo, dao sam sad glas... Teja Šufta, kao prva kandidatkinja, ima 3 glasa. Ovaj dečko ima 4. Ako bude 1-1 u preglasavanju... A Teja za njega doktor nauka! Pa to ti kažem, on će proći, to? Teja će ispati. Ali čekajte, tome, o čemu... Da, pa meni se dečko sviđa kako kao paket izgleda. O čemu vi pričate? Jeste isto bio falš? Isto. I šta sad? Da li je jedini kandidat koji je bio falš i prošao je dan? Ali ja ne govorim to tebi, čekaj, samo vre. Ali Viki, ja to ne govorim tebi, jer ti stojiš iza svog glasa. Stojim iza svog glasa. A Bosanac ne stoji iza svog glasa, dao je da. Da. Ja stojim da bi nešto... Da se mi mentori između sebe da bi ja nešto rekao, stoji. I da pokažemo ko je veći baja. Znači, ti, dečko, za razliku od Bosančevog kandidata, nisi došao sa košuljom u kojoj se vidi da ti viri valjušak kompletno iznad kajša. To je tačno. Izgledaš kao lutka, spakovan si kako treba, lep si čovek, ovo si samim tim što si se... Peva. Čekaj bre, ja sam čuto kad si ti pričao. Da. Obukao si se tako da si pokazao da poštuješ i produkciju, yes, i ceo žiri. Jesi falširao? Jesi falširao, to stoji. Ali se čuje da ti nisi gluv. A da idemo na fore, da idemo na pesme, gde ćemo da podvalimo kukavičije jaje za kandidata koji je realno jedva ušao u drugi krug, Bosanac. To su stvari kojima sam se ne, ja koristio... Ne, bio odličan u prvom ne krugu. Ne pričam ja o njemu. To su stvari kojima sam se ja koristio kod svojih kandidata koji nisu na visini dovoljno zadatka. Dovoljno je, George, ne moš... Prema tome ne znamo čemu je Bosanac da problem. Mi ovde Bosanac radimo... Bosanac je problem, za... čekaj samo moment. Mi radimo bre, ovde za produkciju. Bosanac je problem, tačka, što mu je rekao sve kako ne treba i što ga je bukvalno naružio, a dao mu je glas... Pa evo, sad ću povući glas, sad ću dati glas. Mislim, Bosanac nije ni teo da mu da glas. Ljudi, ja ovde radim za produkciju, ne radim za mentora. Da li mu je zbog Jelene ili Jelena njenom, njegovom kandidatu da... O tome se radi. Ovo je ono da se sužnije baraž i to je ono što je evidentno. Bovak i isto, možete kakvu reakciju, a nisu stigli što da ne znaš. Ma oči imam pravo. Tako da mislim da to govori... Ima pravo onda radi šta hoće, ja samo objašnjam šta je. Dobro, čekaj, Sanja, sedi pa... Ajde, mi čujemo mentorku. Izvoli. Pod jedan, imaš čarovnu boju glasa. Prelep. Znači, od $1,000,000. Pod jedan. Pod dva, mnogo si lep. Što bi Đorđe rekao, lep si čovek. Prelep si. Gledala sam te sve vreme kako se slikaš. Predivan si. Drugo, gledala sam kako publika reaguje. Ove divne, predivne dame iz publike su reagovale od srca, iskreno. Ti si se publici dopao. I tu nema laži, nema prevare. Ja samo gledam šta publika osjeća, ja publici verujem, moje lepotice, moje gospođe golubice, leptirice moje. Nisu više papagaji. A gde ne, to su neki tu bili u... Kako se zvaša ona gospođa što čeka Louis Vuitton od Jelene? I plaće. O, nje više ni nema, ona je toliko čekala. Da si se uplašio, to stoji. Imamo problem...
sa time što si ti čisti amater koji se bori sa tremom, ali da imaš sve predispozicije da ako to pobedimo zajedno ti jako dobro napreduješ, imamo. Ja ti čestitam, bori se u baražu, ali da si predivan momak koji ima mnogo potencijala, to je jasno svima kao dan. Imaš dobru pesmu za drugi pesmu za baraž, prema tome imaš 4 da i to je to. Ajde. Hvala vam. Ćao. I bravo za styling. I tako hvala. tako se bre radi. Mario, ja sam se pokušala da te najavim negde na polovini komentara, ni tada nisam uspela, ali mislim da je red makar na kraju da kažemo da nam je pevao Mario Arangelovski, koji dolazi iz Kumanova, iz Severne Makedonije, i gledat ćemo ga i slušati u baražu.